sedi i budi lep. Ćao svima, moji današnji gosti su Aleksandar i Vlada, momci iz benda Orthodox Skels. Hvala vam što ste izvolili vreme da se družite sa nama. Hvala vama. Vaš bend je bio... Kaži hvala. Rekao sam. Vaš bend je bio veoma aktivan tokom ovog leta i izdali ste svoj šesti album. Kako je festivalska publika reagovala? Pa znaš kako, činjenica je da kod nas publika reaguje na isti način imali mi album ili nemali album, ali ako me pitaš da li se... Da album utiče na... Da utiče, da set lista uopšte utiče na atmosferu, ali ako me pitaš kako su prihvaćene nove pesme, pa kao da ih sviramo 20 godina, mislim, u principu kao da su deo te set liste i već godinama unazad. Šta je to što od tada do sada što se menjalo na ako domaćoj muzičkoj sceni da je najupečatljivije? Izvor muzičkog zapisa. To što su u stvari pokupani pre svega analogni izvori zvuka s jedne strane, s druge strane što nemamo ni CD-ove u smislu nekog komercijalnog efekta. Ono što muzički možemo da pričamo da šta se promenilo, pa sad to je više stvar ukusa. I wish you the very worst. I wish you the very... Omot vašeg novog albuma je uradio, da ne pogrešim, Walter Venturi, ilustrator Zagora. Kako je došlo do saradnje sa njim? AC je bio domaćin salona stripa, a Walter Venturi je došao sa izdavačkom kućom Sergio Bonelli. Tako je. Tu je bio i Moreno Buratini. Tako je, koji je scenarista u stvari. Scenarista i koji je naš fan. Ja mislim da je pitao koji hoćeš od autora da ti radi. Bukvalno, da. Ko hoćeš od naših, ne znam koliko, desetak autora da vam radi omot. I da stvar bude luđa, baš je Walter bio prisutan na tom istom salonu stripa i onda... Svi dogovorili. Šta generalno nedostaje na muzičkoj sceni? A da uporno nedostaje, da nekako niko to nije ispravio? Muzika. Ako mene pitaš. Ali bukvalno. Slažem se. Dakle, ajde da pojednostavimo. Pod muzikom može da se podrazumeva sve i svašta, ali melodičnost je premalo. Sam kraj našeg razgovora, kada gledamo ove današnje videospotove, što mislite koliko je danas teško da se napravi dobar videospot? Šta mi podrazumevamo pod time dobar spot? Ja pre svega... tu želim da vidim neku originalnost, neku originalnu ideju. Pa tek onda sve ostalo. Pa dobro, nema ni bez dobre pesme, nema dobrog spota, tako ja mislim. MTS Vision Over the Top je festival koji je u toku. Šta mislite, koliko je ovako jedan festival nedostaje u regionu? Uvek je malo festivala. To je pod broj jedan. Pogotovo zimskih. Jeste, pogotovo zimskih. Letnjih festivala i bude i ne bude, i ima ih po mnogim gradovima, ali zimskih festivala, koliko se ja sećam od zimske gitarijade nekad pre x godina, nema. Dakle, to je ono što, o čemu bi valjalo razmišljati. Na kraju krajeva, šta ima, koncert godine, ako možemo da ga smatramo festivalom. Pa ima Oktoberfest. Da, sad smo svirali Oktoberfest. Ali oba su u Novom Sadu, u krajnjoj liniji. Da. Da, i tih velikih festivala u zatvorenim prostorima nema. Valjalo bi o tome razmišljati, u tome je velika vrednost ovog. I hoćete se prijaviti? Uvek. Da. Hvala vam puno na izbenu. Ali mi tebi želimo stvarno sve najbolje. Nemo da nas bukvalno shvatiš. Hvala vam puno, to bi bilo sve prijatno.